Ćao ljudi, vratili smo se u New York. Danas smo na jednom mestu što možda ljudima nije go-to destinacija kad dođu u New York da posjete, ali meni je magično. Jer ako znate mene, ja sam ultra Apple fan. Gledam svaku njihovu konferenciju i obožavam sve njihove proizvode i imam puno njih. I biti na Apple Store Fifth Avenue je nezamislivo iskustvo. Tako da, tu smo čekirali. Danas je manje više opet prošao ceo dan u vozu, tako da nismo imali previše šta da radimo, ali super što imamo danas popodne slobodno. I nalazimo se na Brooklyn promenadi, iza mene je Manhattan Bridge, a ispred mene je Brooklyn Bridge i Milan. Tako da, ove nedelje nam je baš napucan raspored, imamo svaki dan gomilu sesija i nije više 9 to 5, sad je obično do 7-8 uveče i nekad i kasnije do 9-10. Tako da se jako radujemo, upoznaćemo neke jako neverovatne ljude koji su baš poznati u startup ekosistemu ovde i koje smo čuli o njima, čak i mentora koga smo upoznali na ovim pripremnim sesijama. Ako sve bude ok, trebalo bi da Brian Pašalić bude tu s nama, što se ultra radujemo, ali njega smo upoznali na Founders Institutu i na Boldu i obožavamo čoveka, lud je i fenomenalan je, trebalo bi njega da upoznamo, što će biti super. Pored toga imamo u sredu pitch u Goldman Sachsu, u njihovom HQ, što je isto kao neverovatna prilika, tako da i to će biti sjajno. A evo sad da razgledamo New York City skyline uveče. Super je stvarno, danas smo šetali, znači išli smo na Brooklyn Bridge da gledamo zalazak sunca, velika preporuka, a za izlazak sunca je verovatno bolji Manhattan Bridge, gde su bili moji bold fellowi onaj prvi dan što sam vam pričao. Zalazak sunca na Brooklyn Bridge-u meni možda i najlepši view koji sam do sada video ovde u New Yorku. Sad kako je prošlo 2 nedelje od kad smo bili u Central Parku prošli put u New Yorku, onaj prvi deo, procvjetalo je drveće i ove višnje i japanske trešnje i znači jako lepo ima tako neko drveće što je procvjetalo, to je super i prelep Central Park, mislim stvarno. Sad je smo išli tako kao golden hour pred zalazak sunca i bilo je baš lepo i otvorili su sad neke nove delove da može da se šeta, ali ovaj pogled sa Brooklyn Bridge-a na ceo New York skyline nešto specijalno. Sad ću da vam pokažem to i to je manje više to. Danas nije bilo toliko puno, sutra imamo neke prve sesije, tako da to pratite. Ako imate neka pitanja za te mentore, postavite mi u komentarima ovde pa ću ih pitati za vas i subscribe-ite se na kanal da vidite šta nas to sve čeka i nastavak Student Ventures avanture. Tako da, to je toliko za danas ljudi, vidimo se, ćao!